često to je ono jedino između tebe i nemogućnosti. Ni piće, ni ljubav jedne žene, ni bogatstvo ne mogu da se uporede sa tim. Ništa te ne može spasiti sem pisanja. Ono drži zidove da ne propadnu, hod da ne mogu da priđu, rastura tamu. Pisanje je najbolji psihijatar, blagotvoran bog, bolji od svih bogova. Pisanje proganja smrt. Ono ne zna za kraj. I još, pisanje se smeje samom sebi i bolu. Ono je poslednje očekivanje, poslednje objašnjenje. Da, to je pisanje.